Savez bubreznih invalida Vojvodine je ove godine pokušao da na noći muzeja organizuje izložbu radova invalida svih kategorija. Na izložbi imamo različitih tehnika i slikanja, recimo imamo ulje na platnu, slikanje na staklu, ali imamo i one osobe koje su napravile magnete za frižidere, maske, znači da su zastupljene sve tehnike radova. Ono što je bitno to je da do sada posećenost je veoma dobra, zadovoljni smo i cilj ove izložbe je da afirmišemo invalide, da pokažemo koliko mogu i da ono u čemu se uvek priča, to je inkluzija invalida, sprovedemo u delo, da ih stvarno oni izađu u javnost i da se prikažu na jedan drugi način, ne samo kao osobe koje nešto traže, nego osobe koje stvaraju. Prvi put ušli u ovu ideju i to smo u poslednje 2 nedelje, kao na oru kajmu. Kako kod nas sve tako ide i nadam se da je dobro prošlo, odlično je posećeno, mi smo jako zadovoljni i ljudi i žele i hoće da pomognu i jako se interesuju koliko su cene, tako da moramo vidjeti da napravimo neku opcijsku izložbu. A pored našeg udruženja kao domaćina našeg predsjednika i nekih ručnih radova, Udruženje Saveza invalida rada Vojvodine, Udruženje ratnih vojnih invalida, Savez idealiziranih, Društvo multiple skleroze Vojvodine i ima nekih ljudi koji su nam se tako priključili, koji isto tako rade i slikaju na staklu i rade, da, Udruženje paraplegičara i kvadriplegičara Vojvodine, Marinko Lepović koji slika stripove i radi neke, i oni su. Tako da većina udruženja iz teritorije Vojvodine. Moram navesti da smo ove godine pomoć dobili od Sekretarijata za kulturu i informisanje, koji je bez konkursa i bez bilo kakvu pređešne najave izašao u susret i ovaj projekat prepoznao kao jednu dobru ideju i odobrio nam sredstva i time u stvari pomogao da se ovo sve održi. Zato smo stvarno zahvalni ljudima koji su prepoznali noć muzeja i izlaganje invalida na ovaj način kao jednu jako bitnu stvar i nadamo se da će sledeće godine ponovo podržati ovu akciju i da ćemo je proširiti, da ćemo imati više učesnika i da će to postati na neki način tradicija.